Čujte. Slavi se kaže i Neša radi prezentaciju. Ovo je prezentacija Neše Prvulovića, Isićevo. kadar 1, Isićevo. Ali i poslovođa mora da uzme stvar u svoje ruke. Uzimaš alatu u sklopu. Znači, uzimaš uče mikrofon i uzmi dve šipke, malo će ti biti jedno. Znači, uzmi odmah dve da ne bi morao da se podiniš i da... Ovo ćemo da postavimo na leaguebusters.com. YouTube. Nežno Neša sa dva prsta. Vrhunski stručnjak, samo se zbrđava. Ovo su najveće što sam imao. Mada imamo i veće. Inače, cijel monitoring je na okupu sa šefom Trnasković Njegošem na čelu. Niste bez blica. Kakav blic. Ćao. Druga, nije li ti vrućina u te cipele sad? A, nije. A unutra? Prijatno. Unutra? Mada ono je ladno od ostaje. To se nosi, čuti se. Onda ćemo izbliza da snimamo ovo. To je taj rad. DJ Neša. Sad će da ga gurne u rupu. Sad možeš i taj prekidač Kupuri na sa mikrofonu, pogađanjem. možeš i ovdje. Stop. Da ti On je zgodno. napravio si jednu grešku. Ti si pokrenuo snimanje koliko sam ja odavde vidio pre nego što si postavio alat, tako? Ne, ti si još u kontrastu. Nisi ni ušao u F1. Nisi još ušao u F1. Dobro. Prvo postaviš alat dole, znači spusti to. Sad pokrećeš snimanje. Ovo ti slušalice su ti jako nisko. Pojačaš malo zvuk. To ne ideš. Dosta. Trnasko dosta je snimanja. Zadovoljio je. Odmah u manuelnom podešavanju. Sad ću dobiješ jedin. Kako se javim kad? Pa ti dva listi sredinu. Na tablu.
Sve. Razbunio, to sam slišao, pojačao. U nos mu uđi.